govorite za Novi dan. Gospođo Mihajlović, evo, Vlada Srbije još pre 2 godine. Pa prvo mislim da je bilo važno da sedemo svi zajedno i da napravimo tu koordinaciju. Nije to samo koordinacija. 1. januara ove godine je bio prvi korak. Ono što je zaista dalo rezultate jeste elektronska građevinska dozvola, a te zakon imamo podzakonska akta, mi to sve izdajemo i radimo. To ništa. Zapravo to izdavanje građevinske dozvole za čak 103 pozicije. Jeste. Mi smo za 2 godine napravili ogroman skok i kad kažete da smo u top prvih 10 zemalja po reformama, ne u pre svega Zakon o privrednim društvima, zatim da hoće, mi smo već od prošle godine kad smo merili, jer smo mi prošle godine bili 90 rezultat. Ekonomiste, tvorac Doing Business liste koji je govorio za našu emisiju Infobiz, Sime Đankov, koji je rekao da... Znači, upravo se Doing Business lista pravi na osnovu onoga koji su potpuno nezavisni i koji su naravno vrlo oštri kritičari koji će reći da, ovo se primenjuje, ovo se ne primenjuje. Dobro. Sad, vi političari nekako volite da zemlju nazivate liderom u regionu. Kada pogledam malo bolje ovu listu, to ona baš i ne pokazuje. Pa ne bih baš rekla. Vi kad pogledate ovu, krenuli ovim da se uopšte bavimo. Pre svega, nijedna vlada se ozbiljno nije pozabavila za katastar. Dakle, nama je to takođe rak rana, to mora da se rešava. Imamo i nekako mislimo da možemo da idemo mnogo više. Ako objekata je legalizovano, onda ispade otprilike samo polovina od toga bi se rešilo za 25 godina. Zašto 30.000 objekata je samo legalizovano? Pa da vam kažem nešto, i tih 30.000. Dobro, ali opet imamo 30.000. Ono što je zadatak, nisam ja zadovoljna sa 30.000, odmah da znate. Ja zaista pa postoje određene sankcije i zakonima i u planiranju izgradnje i tako dalje o kojima možemo da pričamo, ali do nove godine Beograd sigurno ima najmanje još 100.000 ozakonjenih objekata. Dobro, znači podaci su ovakvi sada, 1,5 miliona nelegalnih objekata. Dakle, paralelno ide ozakonjenje i rušenje. Znači, ono što je cilj zakona nije inspektorima. Kako odlažu sa tim rušenjem, onda nekako se isplati da se zakon krši, jer neko izradi objekat, a zna da se neće... Znate što znači kad vi recimo sada u ovom narednom periodu? Dobro. On je već završen, mi smo između ostalog, mi svakih 7 dana imamo kontrolu standardne visine. Prema tome, to je popravljeno i završeno i ja očekujem dakle da nekoliko narednih dana, 10 dana, otvorimo zvanično tu deonicu. I to je dobar autoput i očekujem dakle da Koridor 11 sledeće godine, kako smo rekli, u delu do Čačka završimo. Da, ali postao nekako... Ministarstvo to nema posmatralo. Ministarstvo je... Da nije bilo nadzora na Koridoru 11 u oktobru 2016. godine. Ministarka ste saobraćaja više od 2 godine. Šta ste čekali do sada? Nisam ja ništa čekala, pa nećete mi da kažem. Dakle, kad govorimo, a na svim drugim deonicama je to postojalo. Jedan tender, informacija koju smo dobili od Koridora kao investitora jeste da jedan tender nije uspeo prema državi. Zašto niste smeli? Dakle, 3 godine se radilo bez nadzora. Oni kao investitor mogli su raditi šta su hteli. Pa to ćemo da vidimo. Nije to baš tako hteli, zbog toga što da su tako nešto radili mi ne bi imali ovakav autoput koji je napravljen. A drugo, ja čekam prosto da oni koji se time bave napravim i da odgovaram na optužbe kompanije Planum. Mislim, dokumentacija da tuneli nisu bili dobro urađeni, da su bili urađeni sa starim mašinama, da je ono što je za mene posebno, što mislim da je stvarno sramota, to je ozbiljna stvar. To je domaća kompanija koja je morala da uradi svoj posao prema standardima koji se od nje traži. Pa i Koridori Znači, imate kompaniju, pa upravo sektor za upravljanje izgradnjom i stručni nadzor u koridorima Dušan Đoković, on je izjavio da Koridori Srbije nemaju podatke koji su sve... Da bude odmah jasno i po zakonu i po svim pravilima. Dakle, investitor daju informacije o svim podizvođačima. Oni ne znaju ko su podizvođači. Evo, gospodin Đoković je rekao da ne zna ko su podizvođači. Ne znate vi. Ja stvarno ne mogu da tumačim neke pomoćnike direktora u nekom preduzeću. Ja vam kažem, tako je, pa mora, takva je. Pa ne, da, niko ne zna. Mislim da je vaše pitanje čak i nekorektno sada. Dakle, ja mislim da su rezultati ono što vam pokazuje da li postoji red ili ne postoji. Znate šta, ja sam sad pričala, pomenjali ste pre svega Koridor 11. Ja vam kažem da postoji. I tog trenutka smo krenuli, dakle, ono što se zove i kontrola. I tog trenutka ne samo radi kontrole, da bismo neko... Nije bilo nadzora, rekli to 2015. godine. Zašto niste tada spomenuli? Dokumentacije. Mislim da smo čak o tome i pričali nekoliko puta, a i zvaničali smo o tome i zvanično informisali sve koje smo trebali da informišemo. Ja čak znam da su i određene pljačke, to ćemo da vidimo. Dakle, to vidjet ćemo kompletnu reviziju svih dodatnih radova. Ali čim kažete da ćete sprečiti pljačku, onda prepostavljam da nešto... Kada vidite da ne... Bilo nadzora 3 godine. Ne znamo ko su inspekcije prošle koridore. Šta se otkrilo? Dakle, od državne revizorske institucije pa na... Gde je vaša obaveza prema zakonu o javnim preduzećima? Pa dobro, jel koridori imaju direktora Đurovića? Pa kako može neko da radi bez nadzornog odbora tek 2016. godine, recimo to? Čekajte, stanite polako. Ne zna ko su podizvođači. Čekajte, polako.
radi u roku i kasni mesec i po dana. Prvi put imate uopšte situaciju da jedna vlada, da jedan ministar vam govori u datum kada će nešto biti gotovo ili takođe da imate ministra koji izađe i kaže nešto. Ja nemam potrebu da znam imena svih podizvođača. To se neće više ponoviti, ali mene interesuje da li političari odgovornost. Mislite da sam ja kriva što je Koridor 11 za infrastrukturne? Da vam kažem nešto. Za infrastrukturne projekte opravdano. Još jedna tema koju vola da se dotaknemo, to jesu preizbori. Pa ne vidimo što da je tema. Mislim, imamo utisak da se sada prosto radi u vladi, da mi zaista nismo nikada pričali. Ali zašto ne prekinete tu priču, kaže tema? Za mene zaista tema predsjedničkih izbora se kandidujete. Pa uopšte ne razmišljam o tome, zaista ni sa kim nisam. Mislim, ja volim posao koji radim. Dobro, da li da se vi pitanje godini dana pa nismo Amerika. Mnogo puta u svim drugim stvarima kažemo kako nismo Amerika. Pričat ćemo o tome naredne godine i pričat ćemo. Ja zaista mislim da niko ne treba da se prosto brine. SNS će sigurno imati Slava Nikolića, recimo. Pa ne mogu o tome sad da razgovaram uopšte. Kažem, SNS zaista ima puno kandidata i to je za Srpsku naprednu, vi nemate stav kada je ja sam u Srpskoj naprednoj stranci. Dobro, pa dobro, nema to veze, dobro. I kada je neko ko je šarmantan, može li predsjednik Nikolić doživjeti tu takvu transformaciju? U poslednjem intervjuu ste ga nazvali, on je za vas upisao. Sam to rekla zaista, jer sam imala prilike. Da je prvo za vas proizvođač rakije, pa onda predsjednik, nekako nije obrnuto. Pa nisam razmišljala kad sam to stavila, možda ste u pravu, možda sam trebala drugačije da napišem, ali ono što ste